Razbili kameru, brate. Gde ljudi radite? Ti nisi ovde, znači. Idemo prema tom delu, ne znam još koji ćemo. Alo, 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 da. Samo izvolite, da. I peć da. Tamana već. Ti ovde sam. A to, jel može samo posle da stanete svi tu da napravimo jednu sliku? Samo kad završimo će štediti. Da, da. Štedi u port. Znači, potim ću zaviti. Thank you.
tamo srednjeno majka. Ljudi, svaka čas. To mu je majka. Ovo je tamo bolnica. To mu je njegova majka. Dobro, i kada nije na ovo tamo nije. I ovo na majka. Još malo, svi su otišli, još dva koraka, molim vas, kanala. Ovo je sjajno. E? E, ovo mi treba. E, hvala vam. Ivane! Bravo! Evo ja tebe nisam ni vidim. Nema veze, ti tamo. Čestim.
čujemo se, brate, da vidimo se. Ajde. Ćemo lagano, a? Ja stoja sa stanicom.